Vesti o poginulima u saobraćaju svakodnevnica su u medijima. Od početka godine u Staroj Pazovi zabeleženo je 75 saobraćajnih nezgoda, dok je 3 lica stradalo. Takozvane crne tačke na saobraćajnicama predstavljaju deonice na kojima dolazi do smrtnih ishoda, uglavnom pešaka i biciklista, zbog čestog nepoštovanja propisa. To se uvijek poštuje i treba da poštuješ, ali drugi ne poštuje. Šoferi ne poštuje. 90% slučajeva ispoštuje. Nikad nisam prelazila, uvek sačekam i tako da nikad ne prelazim. Dešavam se da pređem van, ali ne često. Planirani projekat za ocenu bezbednosti u saobraćaju puteva dodatno će smanjiti brojku saobraćajnih konflikata, poručuju nadležni. Još te neke lokacije na kojima stradaju pešaci, imamo neposredno blizu centra, dom Sokolski i gdje je vatrogasni dom, tu ljudi prelaze državni put valno beleženog pešačkog prelaza, tu smo imali veliki broj stradanja i biciklista i pešaka. Ali kažem, sve te kritične lokacije ćemo mi u budućnosti sagledati i dati neke predloge, mere i rešenja. Juli i avgust važe za period sa najviše saobraćajnih nezgoda, stručnjaci imaju objašnjenje za to. Veliki broj vozila i zapadne Evrope, u Malu Aziju i obrnuto. Oni takođe utiču na našu statistiku. Ja očekujem da će s uvođenjem merenja prosečne brzine broj stradalih na autoputu biti znatno manji. Pogotovo se nadam da će naši dragi gosti koji tranzitiraju malo spustiti, odnosno skinuti nogu sa gasa. Tačke koje će se mapirati kao kritične su saobraćajnica od kružnog toka u Novoj Pazovi ka centru, industrijska zona bez pešačkog prelaza, gde je uglavnom noću stradao veliki broj pešaka i biciklista, kao i put prema Golubincima, odnosno dve krivine koje su odnele mnogo žrtava.